I dolazi Slađo. Poštovanje, Slađo, kako si? Evo, ja sam odlično. Odlično. Kako tako izgledaš. Ja sam super, hvala najljepše. Šta kažeš? Također. Kaži mi, šta ima novo kod tebe? Pa evo, ništa, iskreno ti kažem. Si bila skoro do grada? Šta nisam razumela? Si bila skoro u gradu? Pa nisam bila u gradu već 6 mjeseci, 5. ali ću ti reći... Pa danas sam onako, malo mi pala energija zato što smo sinoć imali žurku, pa eto, okay, meni pada ustala uvijek nekako... sam jako rano i zbog toga, pošto ja volim da džuskom na žurkama, tako da eto, malo mi pala energija, ali dobro. Pa dobro, osmijeh je tu, to je najvažnije. Marija, jel se vidi na žurkama kad krene da se gleda u ogledalo i to? Pa ona i Maja, tu su bili. Pa da. Na koga ti liči, reci mi? Ona na koga mi liči? Pa liči mi na ovu Staniju. Hvala najlepše. Pa nije ti rekao da ličiš na Britney Spears. Ja bih rekao da... Hvala najlepše. Pa normalno sa najlepšim devojkom. Čekaj, ja više. Hvala najlepše. Stani, pa naravno. Zato što ja volim da me porede sa lepim devojkom. Da ti ličiš, ona liči na tebe. Ja, hvala. Još bolje. Što se mene tiče, još bolje. Pošto znamo, Slađo, da si ovako, baš si ono, za crnim stolom, ne prezaš od nikoga, uvek si onako kažeš ono što misliš, ne povlači se, što mi ja odgovara, meni baš volim što si takva, retke su takve devojke i uopšte ukućeni, da se šta misliš o ovoj situaciji u kući, šta se ovo dešava, izvoji mi neku, pa eto. Imamo i Zvezdana, imamo Anu, imamo Anđelu, šta misliš o toj situaciji? Pa iskreno da budem kao što samo pojačaj malo to, molim ti, slabo. Jesam glasnija, nisam glasna, jel? Čekaj da vidim samo s bubicom, jel? Ti malo na ovom kao volumen. Da, volumen, jest ovaj moć. Pa ja sam i rekla moj stav o svemu tome. Čekaj, molim ti samo da smirim jenče. Da, majko, ona traži na bubici da pojača, brate. Pa ne, znaš što sam malo pre bila mutirana zbog toga. Malo pre nije bila bubica, nije bila u redu. Ja me sad čujete. Pa što se tiče same situacije u kući, što se same situacije tiče, ja sam imala, imam naravno jasno stav o tome i neću ga menjati. Ana, kako baš su juče bili ovi snimci, iskreno, ja kad sam vidjela da pola ukućana aplaudira na one snimke, a nisu vidjeli Anine suze, meni je to stvarno strašno, katastrofa. Pa, da kažem, užas i ne može nikada sreća na tuđoj nesreći da se gradi. Nije. I tako će. Ja mislim da li ti misliš da se neki zadrugari možda tu dodvoravaju, možda imaju svoje mišljenja, ne bi da ga iznose ili imaju neki ljudi strah? Se plaše, da... Ljudi se plaše, ljudi se boje, mi... jeste. A zašto pa, se plašaju? Vi ste u zadruzi gdje ste obezbeđeni maksimalno. Ne razumem, niste negdje na ratištu pa sad nekog da se bojite. Pa evo, baš to hoću da kažem. Imala sam jednu situaciju baš sa Zvezdanom kad je pravio malo veliki haos pa sam ja malo odreagovala. Rekla sam mu šta to radiš, onako malo... Glasnije. Glasnije je bilo, da. Povisila sam ton dok je on rekao šta te boli kurac, šta ja radim i tako dalje. A tu su stajala 2-3 momka isto u garderoberu, pa su oni ćutali. Ja iskrena da budem, neću ovdje ćutati nikome. Branit ću sve ono što mislim da treba da se brani. To je moj stav, tako će biti. Mislim da radi, da Zvezdan radi loše stvari i da će se u jednom trenutku probuditi. Eto. Drago mi je što to tako misliš. Mogu da je posljednje jedno pitanje? Naravno. Reci mi, molim te, jesi bila nekad sa oženjim muškarcem ili sam... Nikada nisam bila sa oženjim avanturu, muškarcem. Neku slučajno. Pa znaš kako, pošto nas ovdje svi čuju, baš sam pričala sa Anom o situaciji koja se desila u mojoj porodici, tako da zbog moje majke i zbog tih stvari, hvala Bogu, toliko slobodnih muškaraca na planeti za mene će se naći. Oči, dakle, sigurno, što se tiče oženjenih muškaraca, i... to za mene apsolutno... A naš, ako ja kažem, oženjen muškarac za žene, znalac, njega ne grizi, preskoči taj mamac. Kao malo živi, tako da to mi nije interesna sfera. Pa dobro, nema baš toliko, ima muškaraca, ali nema, mnogo ste vi žene, mnogo vas više ima na... Mnogo. Tako da, misliš, a i ovi muškarci su onako podeljeni, neki su bi, neki su... Prije neki su, razumiješ, zbog toga.
Pa možda se neke devojke odlučuju da budu sa oženjenima, situiranim, razumeš? Pa znaš kako, situiranim ih ima i slobodnih muškaraca, tako da što se toga tiče, ne mislim da devojke su sa oženjenim muškarcima zbog novca ili zbog sponzorstva ili zbog nečega, ali mislim opet da se na tuđoj nesreći ne može da gradi sreća, to je moj stav lični, tako da baš sam na nominacijama nešto rekla, da onda su me malo ljudi me napalo. Smatram da se ovdje ljudi plaše da govore svoje stavove, plaše se tuđe nervoze, tuđe reakcije, to jest tačno zvezdanove reakcije, pošto je malo burnija, ali dobro, šta bude, bit će, ja ću iznositi moj stav onako kakva jesam, ali ne samo prema ovoj situaciji, nego prema bilo kojoj drugoj situaciji. Okay, okay. Zato sam i došla. Ok, drago mi da si bila tu, da eto... Hvala najljepše što si me pozvao i da ti pohvalim emisiju. Hvala ti puno, hvala ti puno, znači mi, tako da eto... Hvala Bogu. Vidjet ćemo se naravno još dosta puta, eto, zvao sam te čisto da vidim tvoje mišljenje, iako mi se dopadaš za crnim stolom i tako treba da ostaneš i ne daj da te ništa pokoleba. Nemoj da se bojiš jer mi smo tu... Samo ti postojiš. Hvala najljepše, sviđa mi se pesma. Idemo na pesmu i zovemo gospodina Zolu da nam se pridruži. Idemo ljudi na pesmu. U knezi, kao prošetao knezom.